Ja i smo se moj muž upoznali 50. godine. On je došao na odmor. On je bio, tada je vojno lice, bio oficir. Bio je kapetan po činu. Kad je došao među nas u brigadu, onda smo se svi gledali ko će se s njim pričat. Ipak je mene zakačilo. I mene, ja sam ga dobila. Nas dvoje smo se upoznali u avgustu 2011. godine. Ja sam otišla na razmenu studenata u Francusku, u Nicu. I u suštini, nakon nekih možda dva meseca, preko nekih zajedničkih prijatelja iz Beograda, upoznala sam mog današnjeg dečka, koji je Francuz, koji je iz Nice, znači iz grada gde sam ja bila, gde sam dobila razmenu. On je bio u našoj selu kao partizan, dolazio je i gore hranili se, jeli, čuvali nas od ustaša. Ali nisu mnogo zadržavali oni tu po selima. Oni su išli dalje da se bore, da se... E, posle kad se završio rat, onda su počele izgradnja. Radili smo svi, omladina je sve. Brigade se okupljale, radile. I tu u Sokolcu smo se upoznali, radili smo na pilani. Tamo igranke smo imali. Osnovali smo igranke i igrali smo, pjevali smo. I tako da smo to počeli, tako je naš život počeo. Onda kad je moj muž bio je oficir i dobio je godišnji odmor, došao je da vidi, poseti svoju sestru. Onda je njegova sestra mene nas upoznala tu u Sokolcu gdje sam radila. I onda smo se upoznali i bili smo. Jednu večer smo bili, Boga mi, jedno, dva, tri sata smo bili zajedno. Ali nije bilo tu i nekog ljubljenja i niko ne dira, ništa. Malo se pričali, upoznali se, razgovarali. U stvari, od samog početka počeli smo mnogo vremena provodimo zajedno. I uglavnom smo provodili noći zajedno, samo pričajući, znači bez ikakvog nekog telesnog kontakta. Nismo se ni ljubili, niti dodirivali. I u suštini taj početak sam je bio više ta neka platonska ljubav, da kažem. I vremena, u stvari bukvalno mi trebao možda nekoliko dana da pomislim da sam se u stvari zaljubila u njega. I to je trajalo, to naše, da kažem, noćno prijateljstvo je trajalo na dva meseca. I sve vreme smo bili u stvari u toj mojoj studentskoj sobi od 9 metara kvadratnih, koja nam je na neki način bila, nije ni beg od stvarnosti, realnosti, već prosto neko kao sigurno mesto gde smo bili sami, gde smo prosto mogli da pričamo i samo da budemo zajedno. I onda
i vratila sam se u Nicu 31. decembra. Tako da je to onako bio neki, valjda, bitan trenutak kao početak nove godine i početak nečeg novog za mene, za nas. I u stvari od tog, da kažemo, tog januara je naša veza počela kao da postoji u realnom životu, u smislu i drugi ljudi su prosto saznali da nešto postoji između nas i bili smo u nekoj otvorenoj vezi sa sveljubljenjem, jel te? Onda je on ponovo dobio odmor, našao stan. Kad je našao stan privatno, onda me je odveo. Onda je bilo njegovom ocu i majci mnogo žao, ali ipak kad smo zajedno, kada on mene vodi, oni su bili opet sretni. Idemo da živimo, da mi svoj život nastavimo zajednički. U Banja Luci smo nastavili novi život. Tu smo živili. I u svakom slučaju, eto, izašli smo iz te moje sobice, naše sobice od 9 metara kvadratnih. I nakon nekih peripetija pronašli smo stan koji je u stvari stan od njegovog druga. Njegov drug je iznajmljivao taj stan i onda je on zapalio negde na ta dva meseca i kao, ajde, okej, budite vi u tom stanu dok ja nisam tu. I to je u stvari tačno bio taj period, ono, u dva meseca. I super. I sad nekako čini mi se da čak i taj period dok smo, kao, eto, dolazimo u taj stan, selimo se iz, kao, jednog kraja grada u drugi i dolazimo u stan koji je, ono, ne znam, duplo veće od te sobice, znači imamo možda 18 metara kvadratnih, ali kao mi ulazimo unutra, kao čuće, ti odjedno možeš da raširiš ruke ovako, da ne pipneš zid, kao to je nešto tvoje, u stvari nešto naše, znaš nešto naše zajedničko. I čini mi se tih dva meseca, u stvari koliko smo mi bili u tom stanu, da su mi na neki način i delali kao ono dve godine, ali naravno i kao dve sekunde da su mi onako ovako proleteli. I tu je mnogo bilo lepo. Mislim, bilo je lepo i naravno i u sobi, ali ovde smo zaista bili slobodni, nekako. To je bilo nešto naše, tu smo kao mi više postali mi i tu mnogo je lepo bilo. Onda nam je najlepše bilo kad smo nas dvoje počeli zajedno da živimo i da smo dvoje. Oba dvoje smo zajedno u stan, imamo svoj, ali nemamo ništa u stanu. Onda nemamo ništa u stanu i da šta ćemo sad, kažemo. Onda donio on vojnički krevet i posteljinu i sve donio vojničko i onda smo spavali. I, ali nama je lepo bilo sve, mladi, zdravi, sve nam, samo da smo zajedno. Onda je došao taj 28. august. I sam htjela da umrem od ove tuge, jel te? Ali neću sad. Bilo je katastrofa. Da popijem vode. Ništa, otišla sam za Beograd. Vratila se ovdje i bilo potpuno nekom haosu, mislim, taj haos u glavi, pa ne znam, možda mi nikad nije prestao
nikad nije prestao da bude haos. Samo... imaš osjećaj kao da si... da si u stvari nigde, kao nisi ovde, nisi tamo. Fizički si ovde, ono, duhom, emocijama, dušom, glavom si tamo. Ali u suštini kao, okej, prosto prihvatila sam to kao, jebi ga, tako je, ali nije to neki kraj, u smislu... Nikakve nismo imali prepreke za naš život, imali smo lep život uvijek, ali sad vidim ovi mladi kako se muče, kad se uzmu, kad završe školu, ne mogu, nemaju posla, ne mogu da se, ni da se uzmu, ni da se žene, ni da se udaju. Zato što nema posla, nemaju od čega da žive. A mi smo jako dobro to živili i imali smo. Ali ovaj život sadašnji nije baš tako dobar za omladinu. Nemaju posla, nemaju od čega da žive. I šta još dalje priča? Thank you.